Poslanici, želim da odgovorim gospođi koja je govorila gospođici i prozvala me. Tačno je da smo mi na Severnom Kosovu obećali da izgradimo vodovod za vodosnadbevanje Severnog Kosova i da je bio međunarodni tender i da je na međunarodnom tenderu pobedila firma Tahal, da je cena izgradnje vodovoda, kompletno snadbevanje Severnog Kosova 14 miliona evra i da je sve završeno, samo je ostalo da vlada Republike Srbije da garancije. Ministar tadašnjih financija, ministar Cvetković, rekao je da će dati garancije i nije ih do danas dao. Tender je kompletno završen, poslovi su završeni. Nedavno sam razgovarao sa ministrom za Kosovo i Metohiju, gospodinom Bogdanovićem, i pitao ga zašto se ne radi taj projekat kad je kompletno sve završeno, proceduralno, urađena projekta dokumentacija i sve sređeno. On mi je rekao da je gospodin Bogdanović našao izvođača koji je znatno jeftiniji i da je ta cena od 14 miliona evra previsoka. Prema tome, vlada Republike Srbije treba samo da da pismenu garanciju da će se raditi, radovi mogu sutra da počnu. I to je jedino što treba da se uradi od vlade Republike Srbije. Izvolite, pitajte ministra financija zašto ne daje. Vlada je dobila izveštaj da je sve u redu, da je kompletna procedura završena i odmah će krenuti gradnja. I molim vas, nemojmo sad skretati temu sa jedne važne teme ovde, koja se vodi u parlamentu, rasprava. Gospodo, kako ste mogli da donesete odluku i ko ste vi da je donesete bez parlamenta? Da li za vas nešto znači uvesti Eulex na mala vrata? Tobože, vi ste, ja slušam neki vaši daju izjave ovde na novinarima i kažu, to je velika diplomatska pobeda Srbije. Pa znate ono što kaže, čega se pametan stidi da ne govorim dalje. Prema tome, gospodo, ovo ćete kad tad morati da odgovarate. Kako ste mogli bez parlamenta da donesete tako važnu odluku? Čak šta više, ovo je pitanje referendumsko. Vi ste doneli u najužem krugu vladajuće koalicije. Pola koalicije je glasalo za nezavisno Kosovo. Mi to dobro znamo. Nemoj da prozivamo sad ovde redo. Pola vaše koalicije je za nezavisno Kosovo. I radili su na formiranju institucija nezavisno Kosovo. Gospodo, ali odgovornost preuzima stožer opozicije, odnosno koalicije, a stožer vaše koalicije je gospodin Tadić i Demokratska stranka. Gospodine, vi se mnogo smejete ovim ozbiljnim stvarima. Ovo nije stvar za smeh. Ovo nije stvar za... Ovo je danas jedan tužan dan za Srbiju. 3 minuta 30 sekundi. I ne treba se tako tek smejati. Vi ste sinoć ovde izjavili mnogo što ne primeri ni čistač ulice, a kamoli narodnom poslaniku. Gospodine, ja neću s vama da polemišem, nemam nameru. Ali nemojte da dobacujete kad se razgovara o jednoj običnoj, ozbiljnoj temi. Ja vas molim da se uozbiljite bar dok ja govorim. A drugi, ako vam to tolerišu, vi radite što god hoćete. Ja neću da vam tolerišem vaše gluposti i vaše tako nepristojno ponašanje i dobacivanje. Ja vas poslednji put opominjem, gospodine Milivojeviću, da se urazumite i da se ponašate normalno. To vam pominje, to narodni poslanici, narodni poslaniče, narodni poslanici ne mogu opominjati jedni druge. Opominjati i upozoravati na kršenje poslovnika može samo predsedavajući. Narodni poslanik Srđan Milivojević je opomenut. Narodni poslanik Srđan Milivojević, molim vas bez direktnog duela, narodni poslaniče, ja vas molim da zauzmete svoje mesto. Narodni poslaniče, ja vas molim da zauzmete svoje mesto.
Narodni poslaniče, ja vas molim da ne vodite dijalog među klupama i u redu među sedištima Narodne skupštine i da zauzmite svoje mesto. Zahvaljujem. Narodni poslanik